smo njega uhvatili. Hvala što ste moji, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja sa Tinexom, tako da imam jedan izazov za vas, a to je da u roku od 5 sekundi zašnitate like, subscribe i sve notifikacije. Idemo sad, znači 5, 4, 3, 2, 1, ko je uspio nek napiše hashtag jesam, hashtag MarkoKC i svima vama ću ostaviti srce na komentaru. Ohohoj, opet sam se lupio u glavu. Evo i ovaj hrče. Pa ti ne, pa jel ja moram svako jutro tebe budit? Pa... Meće da jedan, nemoj hrke. Ja igram, bravo, stasa, pa pusti me, mamba. A šta ti igraš? Ajde, nube jedan, diš se trebamo radit danas, čovječe. Trebamo radit. Igao sam sebe. Šta treba radit, opet? Pa svaki dan samo radi nešto, bala, pa jesi ti normalno? Ništa, pa treba radit, pa nećemo ljenčarit. A vidi? E, sad što... Nisam znao da to kidomet, ma nemoj, nemoj, nisam znao da to kidomet. Sad sam te fulo, trebao sam te jajetom pogojit u glavu, budalo jedna. A di si, di si, mrčanja, mrčanja. Nije, to je novi, to je Garismus. A ovo je mrč, ovo je džura. A ovom nis dao ime, šta je ovo? To je Garismus. A pa gdje mu ime, ja ne vidim ime, ovo piše džura, ovo je... Šta će njemu ime? Ovo je mrčko, mrčko. Mrčo! Mrčko! Ne moram mi mijenjati ime, ne moram, možda te pusti sam. Ja, a liči na mrčka. Ajde, napuni ga. Ne, a ti ne, te ne budu, o bog, evo budala. Evo budala. Pa nemoj to radit. Pa nemoj to radit. Joj, ti ne, daj da pozdravim ove Instagram followere, Miša ti malo ga čekaj, gdje odje ovo, odje, odje. Daj tablu, daj tablu. Evo, evo tablica. Ha, puc. Šta si mi dao tulipan? A šta ću ja sa tulipanom? Nemo mi tablu dao, šta će mi toliko? Ovdje ima za sebe da možeš više ljudima zapisat. Ma šta ću zapisat kad mi treba samo troje? Mrš, ostavi me na miru. Uglavnom ti tri boji, zapisat ćemo tri osobe koje su zapratili Tinexa i mene na Instagramu. Ako želite i vi pozdrav, zapratite nas na Instagramu, stavit ćemo su video. A uskoro slijedi ona velika mapa. Ti ne pomaži, velika tabla. Prostorija gdje će vaša imena stajati. A sad idemo zapisati imena. Baš ti tri moji, ovo su pozdravi za ekipu koje su nas zapratili na Instagramu, a to su Ognjen255, Pop Karlo i Hrstić Petra. Znači, hvala vam puno od srca koji ste nas zapratili na Instagramu. Ja se nadam da uživate što ste u ovim epizodama. Tine! Te međe ne jedan. Slušaj, dođi vamo, trebamo, znači danas će ti pokazati šta trebamo danas napraviti. Kužiš? Napravili smo crku. Napravili smo onu zamku. E, a danas trebamo ovo tu punit ovaj bazen. To će, ti ćeš ga popunit, neću ga ja, razumiješ? Pa čime da ga punim ba? Pa puni ga sa nečim, nemoj me nervirat, znači puni ga zemljom, puni ga zemljom, kužiš? Zemljom, zemljom. Ali šteta ovako bazina ba? Nije, šta, kakva šteta, imamo tamo već jezero, šta će ti to? Tu ćemo sagraditi jedan bunar. Bunar sreće, razumiješ me? Aha, dobro. E, tu. I u njega možemo kovancu bacivati. A ja sve, ma, nemoj ti brej, kada se mislije na sve. Aj, međe, Dejan, nemoj vriježati. Ajde, nemoj me udarati ovak jednak VR. Armor mi je u problema. A štitri moji, kada se će danas sagraditi ovaj put od crkve da spojimo sa stazom? Pa sad ćemo krenuti. Uglavnom, čekaj, moramo ići kući unutra da nađemo sve te stvari, točnije materijale, da bi mogli ovo izgraditi. Pa tješće. Če su svoje. Kad se je, nema zemlje više. Šta nema? Pa idi kopaj čovječe, kopaj! Šta ti ali, treba nam sprus, treba nam ovak, čekaj. Jedan, brate, ko je jedan drt ostavio, si ti normalan. Šta pa, jedan po jedan i eto ti steka. Ček, možda ima dole još nešto. Šta pa, pogledaj ti, možda ima. Evo ima pet. Dobre, ovo će nam dosta. Evo ga, evo steka ova ovdje. Brate, pa ovo je sve pomiješano nekako. Šta je pomiješano? A jeste, trebamo to popraviti, trebamo si dati jedan dan vremena i napraviti chest room. Uglavnom to ćemo napraviti, mislim imamo dolje, ali ćemo napraviti jednu veću. Šta se neće otvoriti, moramo i tu tablet složiti. Ovako ćemo, trebat ćemo spust odmah tu. Znate, što zbaci ovaj tulipa, nemoj dati ja tulipa. Što se napravi? Nemoj šut, nemoj nervirat, znači u problemu sam, znači gori krava, gori štala. Ako mi ova lopat... E, vidi, ja ću ti sakupit nešto zemlje. Nemoj ne treba, ne treba mi zemlje, ne treba mi više opušteno. Zemlje. Ne treba mi zemlje više. Ja, neće biti dovoljno, trebao sam si ponijeti još onaj jedan stek majkom. Pa, ja imam nešto trave ako hoćeš. A ne treba, ma otiš tamo brate, ima stekova pun džavu.
Pa ne treba meni usmrt. Da vam baci, mjesto, da vam baci nakon normala, vi šta. E, a šta si ti meni napravio u prošloj epizodi sa onim ogradama? Ništa, ništa, a te nemoj, ja, nemoj. Ja tebi nikad nisam ništa radio. Ja, gdje nisam. Vidi kako će palit, joj. Evo sad ću ti ja dat, sad ću ti ja dat, evo ja baš kopam. Kopam, kopam. Trebam još jedno 20 komada. Pa evo ti jedno... Evo ga. Evo. Koliko? Pa ne znam, 12 ih ja mislim. 11, 5, 12. Daš ti još, daš ti još, čekaj, radimo ovdje stazu. Nemoj ti primu. Žuri, nemoj da vam mora kopat prlja sve ruke. Žurite, konji dijeli. E, dobro. Uzet ćemo van, čekaj, kopat ćemo. Kopat ćemo ovo tu. E sad, ovdje ćemo isto morat ovako. Kako ćemo to, na vezi. Nekako ćemo morat ovako. Onda ćemo, ovdje. Ovdje ćemo. I ovdje ćemo spajati. Kaceri! Šta je međede, šta je bilo? Ništa, sam brojim konje da vidim. Eto, magar jedno šutnje, nemo me nervirat, znači dok radim, gradim tu stazu do crke. I kak lijepo izgleda, ajoj! Ako nisam, nisam dobar. Joj, što se dobar. Bure spukla mi sjekira. Tek, evo ti moja, evo ti moja koć. Daj mi svoj, daj, ajde. Evo da hoće. Ajde, ajde. E, nemoj me, ne sjekira, nego lopata, lopata. A nemam, nemam, nemam ništa od toga. Joj, evo ti umro. Budalo jedan, nemoj me gađat. Nisam ja to. Čekaj, sad moram lopatu napraviti. Nisam ja, banana je kriva. E, slušaj, sad ćemo ovako. A, uzet ćemo... Ti nam je... Tine, pa di si sve stvari stavio? Kako stvari? Buras, di su dijamanti? Dijamanti su desno, brate, kad uđeš u kutu sad odavljaju. Čije desno? Ti si ih ostaje 30 komada. Ali čije desno? Desno, čije... A, da, da, dobro, okej, sad vidim. Čekaj, ja ću napraviti ovako, uzet ćemo to, uzet ćemo dva stika, napravit ću ja jedan, jer to će jednu lopatu. Ja sam ja, nećemo jedan čakrat sad, ne treba. Ma, to ćemo kasnije, nije ni bitno, ajde. Bitno da mi možemo iskopati ovo tu, da možemo napraviti stazu. Nije bitno. Kaci? Aaa. Jesi vidio crkvi šta si ti uradio vam? Šta sam napravio ja sad? O, brate, ali creeper eksplodirao ili nešto, ali pol ultara nema. Šta nema, budalo jedna, nemoj to govorit. Šta nema? Jes, budala nije ni unutra. Jo, kak te nisam vidio. Jo, ja sam se uplašio, rekao. Nemoj govorit, da ću morat sad podovo to graj. A ovak mi je teško bilo. A, vidi ovo. Šta radiš ti, ne? Šta radiš? Stazu spajam, kužiš. Šta radiš ti, ne? Ništa. De, džubre jedno, nemoj to radit. Znači, šta si stavio? Šta radim, oni šta radim? Evo ga, stavio mi ovo govno. Vidi kako lijepa stazica. Baš je dobra. Ali ćemo morat ovo potrgat. Koji? Nemoj, nemoj, trgat vas stvari. Šta ne trgat, šuti, vidi sad. Vidimo, ovdje nisi spojio, ovdje nisi spojio. Pa spojit ću, čekaj, jer ti misliš da ja imam 10 ruku. Čekaj. Pusti se, nemoj vikat na mene, znači... Samo me nerviraš. Evo, sad ćemo da mi to riješiti. E, ovako ćemo uzeti ogradu. Čekaj, Tine, imamo mi još ograde. Imamo, imamo. Evo, zadam jednu. Aj, daj jednu. A, ne to, evo. Evo. A gdje buras, gdje, ti meni trolaš cijelo vrijeme. Gledaj, džubre. Da nijesti, da nijesti. A treba ti jedan da se mora otvarati ili šta? E, ne, samo ograd, ograd, ograd. Ne treba mi za otvaranje. Evo, kad se pa noć pada, buras, ej. Ma, nek pada, briga me, ja ću... Treba, evo. Daj mi samo ograde, to. Jobu, evo, nemoj bacat. A de, zašto radiš? Meće te jedan! Djeta, djeta, ti nemoj me dirat više, nemoj me djeravala. Aj, to se tebi sviđa, ja to znam, pa zato ja to tako malo. Ajde, da malo smetam ovdje. Čekaj. Ne, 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 čekaj. Evo, budale, što si napravio to? Nisam ništa, jedi. Mahni se odavde. Ajde, sam ti. Mahni se! Evo, vele, that's big knizer od me. Stao si ispred tu i nešto si napravio. Šta je? Šta radiš ti? Pa to ne bi trebao stavljati, a? A ne bi trebao, pa ovo trebaš uništit sada. Ma ja ću to uništit, ne treba to. Uuu, pa kakva ti je to sekra, gdje donijes tebi ti ne izlasti, nema. Pa dobra je, dobra je, dobra je, ajde, ajde, dobra je. Sada će tebi dijamantnu ti ne izlanijeti. Ma šta će? Ma dobra, ajde, ako se ima, može, ajde. Šta si ti ovako ne rasporedio ove dijamante, šta da ih ima? Brate, fali jedan dijamant. Pa ja sam napravio shovel malo dijamantski, kužiš. Uff, ako ti ja shovel jedan šamar, pa švit. Čekaj, puti budalo, nemoj meni govorit.
Tu ćemo uzeti ogradu. Možemo staviti toga, jebemo miša. Čekaj, otići ja enchantat jedno. Bora, znamo mi let spavati, alo. A evo i lećamo, napravi se ja ogradu, dobro je. Okej, okay. Dobro, super. Top, vidi kako lijepo izgleda sad. A sad imamo put do crkve. Ja, top. Oće put, de ti ne nemoj, nemoj molim te. Šta ti je, no nemoj to radit meni. Ajmo spavat. Slušaj, ja idem krave nahraniti i onda ćemo ovoga ići tamo vidjeti šta ima u zamki, točnije koju smo napravili. Da smo možda uhvatili nešto, da li možda dug, nasjeo na to. Da vidimo samo, da vidimo kravice moje lijepe drage. Kad se mogao smo lapisa malo donijeti, ja znam. Pronašao si krivu tajnu bazu, par blokova te dijeli od prave. Jel budale ono šta mi napravi sve. Joj, ti ne dobre jedno. Da si džubre. Slazi ja dolje. A vidi, nema puno krava. Nema puno. Nema puno, vjerujte mi, nije to ništa. Hajde, sad ću ih ja ubit sve. Hajde, Jasminka! Alo, Jasmina! Eto. Jasmina! Pa Jasminka, Jasmina, najbolje prijateljice, šta ti je? A Jagoda, de ne guraj se, vidi budale, vidi budale, jebem ti miješa, de. A vidi, jao, vidi Michelle šta radi. Jojo, slučajno, ti ne! Maljam. Slučajno sam, Šta si uradio? Šta si uradio, govori? Dobre. Malo sam otvorio vrata i... One su neke pobjegle, ali ja ću sad njih ubit. Dobre, ulazim. Daj ti ne, nemoj bo, ubit ćeš me. Koga, čez bolan? Ne, budala. Budalo me gađa. Nemoj to rot meni. Sad ću ja njih ubit tu malo. Treba na mesa, mada se peče. Okej. Dobro. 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 Ouu, koliko ih ima. Jao, što tučem krave, ti ne. Udri mala, nešto me tako. Ouu. Experience ide, znači, bože. Ouu, što sam ih potukao. Ouu, buraz. Nije nešto vele puno, ali bože moj, mislim. A ja, dođi unutra, dođi unutra. Evo, došao sam. Tek da ostavim stvari. Jao, Tine. Zatvori jedno nešto za sobom. Ovo ćemo zatvoriti. Ej, ja ću ovo tu poslije, Tine, ovo treba sve rasporediti. I zašto ja imam zeleni krevet kod sebe u ruci? To je moje, hoćete da vratiš. I više nikad samo ne spavati jer gura se, prdiš, podriguješ. Ti si prdno, ti smrdiš, Ljubren. Ej, alo. Ej, pogledaj ovo, Tine. Pogledaj ti u mene. Pogledaj. Dobro, a de prestani više sa tim bovom. Kući vrat. Slušaj, pogledaj u tom kovčegu šta sam sve našao. Šta snaš? Pogledaj koliko mesa. Ma mesa, gledaj, 49. A, vidi stvarno, evo je mene 15. Ne želi. Tine. Maljam. Ja čuješ ti ovo zvono? Buras. Ne znam se, čujem ja nešto. Da nije to tamo iz one zamke. Pate. Šta kaš? Ti misliš isto što i ja mislim. Buraz. Misli da smo... Ne... De, idemo provjerit. De, ajmo provjerit to. Brate, mene malo strah. Ma šta brate. Te ima strah bit međet? Nešto se dešava tamo, moramo to naći. Znači otke... Aaaa, budale jedne. Trči, trči, Tine. Tine! Trčim, bala, trčim. Poljubi u gusu. A de, nemoj, ozbiljno, nemoj, Tine, sad je ozbiljna priča, da vidimo šta se dešava ovdje. Buraz, brate, da smo mi uhvatili duh. A to najdu 100%. Polako, polako, polako. Au. Čekaj. Buraz, mi smo njega uhvatili. Au, Tine! Been waiting for someone to give me help.